Ne, a za Anu sam htjela ti kažem, Ana je stvarno žena borac. Koja? Ana. Hvala divna. Ti si stvarno žena borac, drugi da su na tvojom mjestu. Rekla si mi. Napravili bi ovdje haos. Znači, neka bi u stanju bila i da udalji tu osobu drugu. Da, evo naprimjer ja. Nego hvala Bogu pa se boriš. Da si ti moja žena. Hvala ti divna. Zakačio bi te da visiš na ovom radu. Da, nemoj, Marko, bre. Da piješ, dečka, bre, ni kriv, nije. Ba, dobro, li se... Znaš da ga piješ, ajde. Jeli? Zavodstvo. Možda nije, nego pa se šlitaju sad, ono, klasika, idem se kući pa se šlitaju zavodstvo. Znaš, gube konorare, sede sa njim i to. Jeli, bre, ti? Klasika, isti ljudi svake nedelje. Pačice. Odme, Markić. Pačice. Kažem. Pa šta ti je kriv, on? I uvek se zakačeš za njega i bira. Ma nije mi više kriv, dobra sam evo već treći dan. Ana, molim. Ja ću posle dalje da napravim peeling onaj od soli. I recimo pre brijanja ili posle. Da uradim peeling. A znaš da sam bilo miljena kad sam ja ispala? Ne, nego noge. Hoću da uradim peeling celog tela sa tim. A kakve su ti veće sad? Pa isto, sve ne menja se. Ništa od peelinga. A nisam probala peeling još uvek, tek ću danas. A onda... Prvo uradiš peeling, pa se briješ. Dobro. Pa nisam ovaj deo...